Da li smo u pravu što smo rešili malo da se opustimo? Reći nam moj današnji gost, dr. Predrag Kon, član čuvenog kriznog štaba, gdje je danas gost 150 minuta. Dobar dan i dobrodošli. Kako vam se sviđa ova anketa? Dobar dan vama i vašim gledalcima. Anketa mi se sviđa. Sad ću ja malo da prikažem, zato što sam čuo da ste vakcinisani. Ja sam također vakcinisan. Dakle, jasno je da ponašanje vakcinisanih ljudi treba da bude opuštajuće, treba da osete benefit od toga što su iskoristili tu mogućnost da se zaštite. Dakle, mi jesmo u nekom periodu kada virus gubi snagu, kad gubi potencijal, intenzitet njegove aktivnosti se jasno smanjuje i to možemo da pratimo iz nedelje u nedelju u Srbiji. Ono što, da kažem, mora da zabrinjava i kao profesionalca, ja moram da pratim situaciju u Velikoj Britaniji gde je prisutan ovaj novi soj, indijski, kako ga zovu, ili delta, koronavirus, SARS-2 u stvari virus. On je mutirao faktički. On jeste, on ima tu takozvanu dvostruku mutaciju i kod njega je ta sposobnost prenošenja znatno veća. Ako je recimo prosečno kod izvornog onog kineskog soja bilo da prosečno jedan zarazi trojicu, kod ovog indijskog je da zarazi 5 do 6. Znate šta će vas pitati građani odmah? Evo ja sad kao laik. Da li ova vakcina koju sam ja primio, koju ste vi primili, da li je kineska, da li je britanska, da li je američka ili ne znam već koja, da li štiti i od tog indijskog virusa? Štiti i od indijskog soja i to je najbolja vest koja postoji. A da li može da se desi, doktore, da možda dobijemo neke simptome, bez obzira što imam vakcinu, da li mogu da dobijem neke simptome nekog gripa, prehlade, blage temperature. Da li može to da se desi? Pa vidite, moramo da shvatimo jednu stvar. Jer vakcina ne brani 100%. Tako, ne brani od svih bolesti, to je jedna stvar. Dobro. Mi kad posmatramo recimo poslednju nedelju, izveštajnu nedelju do 20. juna, to recimo, tu imate sve one koji su kao sumnja na COVID poslati da se ispitaju. Okay. Kod njih je samo 1% nađen SARS-2. Znači, to je vrlo značajno, što znači da 99% nije. A svi ti ljudi su ipak imali te gobe. Prema tome, taj povratak virusa na koji smo se inače naučili, biće značajan za narodno zdravlje u perspektivi. Ne treba zanemariti to. Dakle, mi sada imamo spuštenu aktivnost virusa, vrlo nisku. I automatski... Je li to očekivano, doktore? Sve je to posledica vakcinacije. I ovde i ovu situaciju moram jasno da naglasim. Dakle, mi kad bi sada, tu smo blizu 50%, kad bi sebe naterali da se dignemo, da kolektivni imunitet podignemo na 70%, a to podrazumeva da se vakcinišu prvenstveno mladi, onda bi mogli da kažemo doviđenja pandemiji. Bez obzira šta se dešava u svetu. I evo, to vam prvi put javno govorim kao epidemiolog. Znači, ako dostignemo kolektivni imunitet, može da se dešava šta god hoće bilo gde u svetu, mi ćemo samo pratiti te izmene virusa, voditi računa o tome šta se dešava okolo, ali nećemo imati više ovu bolest uopšte da nas zabrinja. Ja mislim da će svi portali ovoga trenutka ovo preneti. Ovo što ste rekli, znate šta mi interesuje? Interesuje me kako da nateramo. Ili, ajde, možda je gruba reč, doktore. Kako da priđemo? Kako da priđemo svima onima tih 20% koje još težimo, tih znači do 70, da se vakcinišu. Kad pogledamo recimo Veliku Britaniju, ona je slična kao mi. Oni su otprilike na 50% vakcinisani. Kad pogledate koliko je njihovih mlađih, od tih 50%, samo 5% je mlađih od 25 godina. Prema tome, oni se isto tako ne vakcinišu. Mislim, mlađi. Što je neobično, to na neki način pokazuje da nismo našli, globalno nismo našli način, očigledno smo celu pažnju usmeravali na one koji umiru
i koji imaju jako teške simptome, a to su uglavnom stariji. I tu jeste sad situacija da smo mi zaštitili starije. Šta se dešava u Britaniji? U Britaniji raste broj zaraženih. Iz nedelje u nedelju stepeničasto raste. Međutim, nažalost, poslednje nedelje počela da raste i smrtnost. Govorimo 5 nedelja u nas. U Britaniji? U Britaniji. Do sada sam mogao i govorio da nema porasta smrtnosti. Nažalost, počele da raste i broj umrlih. To je svega poslednjih 4 dana. Previše je rano za bilo kakvo zaključivanje. Ali mi moćemo proaktivni da budemo. Dakle, sad je vreme popuštanja mera. Je li tako? Ja sam ovo skinuo isto. Vreme je da shvatimo da mi bez zabave ne možemo. Evo, Kragujevac proradio. Ne, znači, moramo da proslavimo. Jednostavno, ljudi su spremni na rizik, čak i ozbiljan rizik, samo da bi proslavljali određene događaje. E sad, moram tu da kažem, svima onima koji nisu vakcinisani, kao epidemiolog dobronamerni, savjetujem da ne idu na takve događaje. A svima vakcinisanima i onima koji su preležali, slobodno. A doktore, da vas pitam, ja kad pitam mlade ljude, pogotovo devojke, žene, i kad ih pitam jeste se vakcinisali, pa kaže nisam, ja hoću da rađam. Mislim, pa, to je fascinantno. Znate kako, to je potpuna zamena teze. Dakle, koronavirus je taj koji može da izazove takve probleme da posle ima problema sa fertilitetom, sa sposobnošću rađanja. Nije vakcina ta. A priča o tome da vakcina može da utiče na sposobnost rađanja praktično postoji od kako postoji vakcina. Od kako postoji bilo kakva vakcina. Tako je. Ja stalno govorim o tome i setit će se oni koji su radili tada. Na Kosovu i Metohiji, među Albancima se proširila glasina da sa vakcinom protiv dečije paralize praktično se želi da se smanji njihov natalitet i to je bila glavni razlog zašto Albanci nisu hteli uopšte da se vakcinišu. I šta se desilo onda? Desila se epidemija dečije paralize, poslednja epidemija u Evropi, 1996. I nakon toga su sva deca do 15 godina morala da prime vakcinu. Apsolutno sva. Uključujući i na teritoriji Srbije gde se pojavivali pojedinačni slučaj. Ja mislim da ovo što ste sad rekli sasvim je dovoljno da svi oni koji nisu se vakcinisali da to rade već danas. Ima još jedna stvar. Pričali smo pre ovoga da li je trebala bude obavezna ili nije obavezna. E, to smo pričali da samo kažem. Ona istog trenutka može bude obavezna kada država to reši. Ja sam pitao doktora Kona dok ste gledali vesti, malo smo se pričali, naravno vezano ove vakcinacije, evo sad ću da vam kažem javno. Da li je država trebala u jednom trenutku da kaže vakcinacija je obavezna za sve osim za ove i ove grupe? Da li je to mogla država da uradi? Svakako da je mogla. Ali zašto nije? Pa zato što nije bilo potrebno. Ova bolest ipak, pazite, smrtnost je trenutno u Srbiji oko 1%. Dakle, ne možete da se ponašate isto kao prema bolesti kod koje je smrtnost preko 30%. Ali pre 2-3 meseca tako nije, pola godine nije tako bilo, doktore. Ne, bilo je. Nikad mi nismo imali tako izraženu smrtnost, mada je smrtnost vrlo ozbiljna tema i ne bi da ulazim u to. A znate što hoću još da vas pitam? Hoću da vas pitam, sada kad evo imamo godinu i po dana iza vas, mislim na vas, krizni štab, da li bi nešto sada ovoga trenutka promenili, da može da se vrati onaj točak unazad, i da li bi nešto promenili kad je u pitanju savjetovanje i uopšte reakcije vaše kriznog štaba? To vaše pitanje je krajnje ozbiljno pitanje i ono podrazumeva preispitivanja koje dolaze. Preispitivanja se ne vrše iz politikanskih razloga ili radi neke politizacije. Ja vas pitam samo struke. Ja baš zato to naglašavam. Dakle, ako mene pitate, ja bi onda rekao toliko stvari koje bi ja drugačije radio da sasvim sigurno to nije trenutak. Znači, bile bi radikalnije? Ne znam da li bi bile radikalnije, nisam siguran da je to. Mi smo radili najbolje što smo znali i umeli. Iza toga stojim. Bolje od toga nismo znali i nismo mogli sa kapacitetima kojima smo imali.
iza toga stojim. A kažete mi, doktore, da li ste vi, krizni štab, bili primer nekim zemljama i okruženju i u svetu, u Evropi, po kojima su i ostali se rukovodili i uvijek gledali koji će biti vaš korak? Ne znam da li se sećate, ja sam od početka govorio da ovo nije nikakva utakmica i da me uopšte ne interesuje šta drugi rad. Pa znam, ali vi gledate sada kakva je situacija u Britaniji. Ja gledam radi nas. I gledate šta će oni da urade. Verovatno gledate Izrael. Gledate i ostale zemlje u okruženju. A da li oni gledaju nas? Pa sigurno da gledaju. Pa sigurno da gledaju. E sad, kako ko procenjuje? Sad, pazite, tu postoji poverenje i nepoverenje. Da li neko veruje u sve što imamo podatke ili ne veruje? Ali molim vas lepo, tako... Jel veruje Evropa i svet? Pa to je ozbiljno pitanje. Oni koji veruju, veruju. Oni koji ne veruju, ne veruju. Isto vam je to... Ali rezultati pokazuju da ipak treba da vam veruju. Ne, što se tiče vakcinacije, tu smo sada. Mi smo sada na preseku. Sad je najvažnija vakcinacija. Dobro. Molim vas lepo, evo, ne znam da li treba da se klekne, da li treba da se legne, šta treba da se radi. Nema više epidemije ukoliko dođemo do 70% vakcinisanih. To je suština. I molim mlade ljude da sami sebi pomognu tako što će se vakcinisati i potpuno normalno se vratiti u redovan život. Poštovani gledalci, bio je dr. Kon, član kriznog štaba. Mnogo hvala na ovom gostovanju. Ima još pitanja, i to ozbiljnog pitanja. Ja bih vas zamolio da već ovih dana opet dođete do nas. Interesuje nas vezano i za treću vakcinu, kinesku vakcinu. Interesuje nas situacija da li će na jesen, da li očekujete veće brojke kad je u pitanju zaraženost, ali evo sad ste i sami rekli, sve zavisi od toga ako odemo da se vakcinišemo, tih brojki više neće biti i te maske će biti iza nas. Tako je. Mnogo hvala što ste bili iskreni, što ste govorili uživo za emisiju 150 minuta. Hvala i vam.